idemo dalje, snimamo. Kupio sam uzeo sam ovaj Focus, on znači ring sa postoljem, to će mi trebati kad budem snimao ove videe kući, tako da je simpatična stvarčica. Ovdje ima svega od igleda lokomotive. Kao što vidite, ljudi ne interesuju što ja držim kameru i što pričam, oni svi gledaju svoje posla, niko mene ne gleda čudno, niko mene ne zaustavlja, niko mene ništa ne pita, svi se bave sobom i to je to. Ono što je zanimljivo u cijeloj priči. Svi su normalni. Nevratno. Oh, hello again. Hello again. Pogledali smo ovde, a idemo gore da vidimo što ima. Gore ima neke garderobice, šta već je, sad ćemo da imamo. Ovde nekih majčica. Šta ima zanimljivo tu? Ovde ima ozbiljno opreme. Ovde ima ozbiljno opreme.